Veliki pozdrav svima i dobrodošli u moj novi video, ljudi moji, danas. Danas sam ovdje sa jednim specijalnim gostom, a to je... Zavuzi. Pa pazi na kameru, pazi. Kao što vidite, ovdje je sa mnom Bojan Uzi Šiljković. Ćao Bojane. Zdravo Bojane. Ćao Mikice. Dobro, sačekaj. Ćao Minja. Okej, okay, evo me danas ovdje sa Uzijem, Uzi mi je došao u pod... I danas ćemo... Evo me danas ovdje sam sa Uzijem i danas će... Ajte brate, da li si realan? Kao što mi to danas sa Uzijem i danas ćemo da radimo Never Have I Ever. Uglavnom, Never Have I Ever znači ono... Postavio nam pitanje, odgovaramo sa jesam ili nisam. A mi nemamo papire, jesam nisam. Okej, okay, reći ćemo, jesam nisam. Uzvori oču papire. Okej, okay, sad kad smo ovdje imamo papire i... Pokaži papire. Da, tu sam papiri. Da, uglavnom, ako želite Petar počne da snima, ako na ovom budem klipu bilo 3 lajka, Petar će početi tako. Ako želite da Petar počne da snima, ako mogu. Smiri se! Okej, okay, kreni Petar. I stika da duvali trovu. Ajmo dalje. Ajde. I stika da poljubi. Usta. Nebitno koji pol. E? Nebitno koji pol. Nebitno koji pol. Pa da jes. Aj. Jesi nikad hapšeni? Po sobi dobro. Ček! Danas me je zaustavila policija jer je moj tata žurio i... Da li se to računa? Ne. Mislim, bio sam uhvaćen od policije. Ne znam, ajde, idemo dalje. Ja neću da pričam ovoj priču, da idemo dalje. Ste ikad ubili životinju, a da niste lovili? Lupom onako, da je slučajno. Ubijam 50 mušica. A ne, a to ti je lovljenje, ti ih loviš. Ovako slučajno, lupom gaziš na bocu. Jedno sam zgazio mačku, ne znam da mi umrlo. Zgazio. Ti ikada zaspali u bioskopu? Jesam. Idemo. Story time, bio sam sa malom Minom u bioskopu, gledali smo onog malog šefa i zaspao sam u njenom delu. U, ovo je dobro. Jeste ikada pomislili da izvršite samoubistvo? Uzi. Just kidding. Ti ikada bili u bolnici? Ležao sam u bolnici kad sam ruku slobio. Ali, da, da prespaš i to. Ne. To je nis. Nisam, ajte, okej. Jeste li ikada pa dobrani sad? Nisam i to mi je na listi želja. Stvarno? Da. Meni da. Da li su vam ikada spale pantalonu u javnosti? Je, kako to mogu da odgovorim sa jesam ili nisam? Okej, da li ste skinuli pantalonu u javnosti? Nisam skinula, nego mi je šorts otpao i jeste i malo, samo mi se bulja videlo tako. Jeste ikad imali saobraćajnu nesreću? A kako mi da se sa drugim autom? Ne. Pa ne, ja sam... A sve jedno, ja sam udario Jelena. Ja sam udario Jelena. To je sve drugo vozak. Pa nisi ti doživio, mislim. Pa bio sam u auto. Pa, ali... Nisi ti povrat. Niti tvoj auto, samo je Jelen umro. Ti kada pojeli Jelen? Mislim ovako, onako meso. Nisam. Ne. Niti želim iskreno. Ali imam glavu od jednog. Jelena u selu. Je to bilo pitanje? Ne. Pa šta onda? Pa zanimljivo. Ne, nije. Jesi li ikada bili u depresiji?
Pa onako upravo i depresija, ono da umirem u sebi. Da. Možda ja sam ali jedan dan samo, ali da kažemo da nisam. Jeste li ikada hteli momke ili devojke od vašeg druga, da vama to bude momke ili devojke? Ne. Ok, ovo zadnje pitanje, ne više. Može. Da li ste ikada neko slomili srce? Ne znam, možda. Pa, nema, možda ima, ja sam nije slomite. Možda. Ja jesam. Možda sam nezrozum. Kome? Ja sam o tome sve bilo, ok, story time neću da pričam. Ok ljudi, to je bilo to ovog klipa, ako ste uživali, obavezno ostavite like i subscribeujte se na Uzio kanal, obavezno, da što pre dođe do 5000 subova, piš samo 2000. E, da! Sačekaj. Tako ljudi, to je bilo to i mislim u sljedećem klipu, padu. A, to! Ajde, završi video.